Da je, ali jevi ga, brate, znaš, ono, ti mlada, znaš, pjevaš i duša. Nije četvora, je jedna zvezdašica. Četvoro po zvezdašica. Četvorica po zvezdašici ide, znači, četvorica, pazi, vas nema za nas pet. A šta misliš ono 4 Radovci iza nas? Svi... Radovci, ne, ali najjače Radovci, ono piću, odnazad šta je Šabane, bum, jedan, drugi, šta je Šabane, ovaj onda, bum, onda ovaj, čekaj, stani ti, dečko, onda ideš ti da neki Šaban ide, šta je Šaban, onda ovaj četvrti, Šabana previše. I Šaban ode, jedan Šabana, to više Šabana, ni kriv ni dužan. Evo, brate, ide na YouTube, brate, direktor, brate. A ja sam devojka i onda imam sve na sebi što ne mogu Ajde što jedna fotografije. Fotografije. ima i ovo, gledaj, Maduri. Ćao. Dobro večer. Kako ste? Molim? Zbog čega? Zavajte. Volite košta. Šta je? Šta vam je, gospođo? Nek ti otpeva, ajde. Zašto ćutite, zašto ćutite, zašto ćutite, Biške grobarske i radovske. Jebe vam, aj otkud se, čekaj, jebe vam mamu i tatu što vas je otac pravio i mamu što vas rodili, idu delije po grobari pa radi. Ja sam ciganka, najjači smo i najžiši, svi mogu da ga duvaju, grobari i radovci.